hraniti. Znači, mi ćemo početi ove godine sa kuvanjem ovčjih paprikaša, sa možda prikazivanjem kozjih sireva i tako tih stvari, a onda imamo, znači, za 300 godina Podbare trudit ćemo se da to bude baš ono pravo sa uključivanjem možda i doktora, odnosno lekara i njihove prakse i koje su to bolesti koje najčešće tište naše građane, pa kako jednostavno koristiti i najzdravije se hraniti. Sad, kažem, valjda ćemo uspeti da pridobijemo ono što bi trebalo da učinimo, a mislim da bi Podbarčani ne bi trebali da budu imuni na ovu manifestaciju. Toga dana bi trebali da ipak siđu iz svojih stanova, da prošetaju malo ulicama, jer će to biti i parada. To će biti na okretnici Devetke, trg. Stara okretnica koja sad više nije u funkciji i tu će na tom platovu biti cela ta manifestacija. Da, pa mislim, ako ne može sve stati, onda ćemo mi to rasporediti i do Almaške crkve i da to bude uopšte na tom starom delu Podbare. Ali, kažem, ono što bi trebalo apelovati na sve ljude da nam se priključe i da, pošto će biti bogat kulturno-umetnički program, ono što najmanje što mogu da učine u ovom trenutku za poplavljena područja, za sve, da siđu i da ukucaju 1003 100 dinara za ugrožena i poplavljena područja. Mi ćemo apelovati na sve toga dana i delit ćemo sigurno flajere i u sanduke i sve, da jednostavno pokažemo koliko to staro jezgro Novog Sada je solidarno. Šta nosi, ili tako, dani Podbare, ili tako? Pa da, pa mi ćemo verovatno i što se tiče tog paprikaša, bit će kuvanje paprikaša i za prodaju, pa će se to iskoristiti u humanitarne svrhe. Onda još nekih akcija će biti tamo na terenu. Vidjet ćemo svi, ili tako, zainteresovani da dođu u nedelju. Od koliko sati? Taka je najava i pa to traje dok ima raje, odnosno muzike će biti do da čujemo od kada počinje. Okupljanje će biti oko 8, pola 9, a praktično od 10 sati bi trebalo da počne taj program. Prošle godine smo mi sa Fijakirom se provozali kroz Podbaru, sa onim, kako se zove, Dobošom, smo zvali građane da dođu, pa smo onda sticam okolnosti sa Fijakirom se i provozali do centra grada, gde se bila organizovala neka manifestacija ovih Interpol Evrope, i kad su oni vidjeli Fijakir, to je bilo jedno lepo, zaista jedan lep doživljaj, slikali se sve. Opet ćemo i ove godine provozati se, da jednostavno privučemo na neki način, ponovo biti Dobošar, da na neki način privučemo i građane, ne samo Podbare, nego da privučemo i građane Novog Sada. Eto, ja ovim putem pozivam građane Novog Sada da se odazovu i da navrate do nas na Podbaru. Biće tu, kažem, i čvaraka, biće tu i tog ovčeg paprikaša, sira, vina, rakije, dudare iz kovilja, bermeta će biti. Šta kažeš, šta ko voli neka izvoli, je li tako? Znate kako, mi se trudimo zaista da napravimo tu lepu priču i uspevamo tu, mada nažalost ova situacija kakva jeste, mislim, ekonomska sputavana su mnogim nekim stvarima, da ne možemo to mnogo da proširimo, ali zahvaljujući dobrim ljudima i volonterima koji zaista daju sve od sebe da bi manifestacija uspela. Ništa nama ostaje zajedno sa vama, dakle, da propratimo to sve u nedelju, da još jednom pozovemo građane Novog Sada, okolnih mesta u nedelju na Podboru, dakle, na druženje, na svetsko takmičenje, ali tako, kuvanje ovčeg paprikaša, pa da vidimo ko će odneti. Znate kako, ja sam u Zasavici, moja ekipa bila svetski prvak magarećeg paprikaša, pa sad ja tipujem da i ovde bude, mislim, ja sam evropski prvak sa bermetom, mislim, pa što ne bi bio i sa ovčim paprikašom? Mi dolazimo da vidimo od nedelju, dakle, vidimo kakva će biti situacija. Mi ćemo ga lepo skuvati, pa sad koje mesto će biti, nije bitno, važno da će se mi lepo družiti. Tačno, da se družimo. Zoran, još nešto za kraj, šta poručiti Novosađanima? Ništa, vreme najavljuju lepo, izađite iz stanova, prošetajte, dođite iz okolnih mesta, ekipe su se prijavile, uglavnom ne iz Novog Sada, nego od Novog Sada pa do Bačke Topole, doći će, probajte ta jela,
treba se hraniti, više koristiti hranu možda od preživara, zdravije je za sve. To je ovo sad ona stručna strana, Zorana, ovo je tako. Dakle, manifestacija Dani podbore od 2007. godine pa sve do današnjeg dana 2014. I kako kaže na flajeru, dobrodošli na podboru u staro jezgro grada Novog Sada. Dakle, vidimo se u nedelju. Vidimo se. Hvala vam na pozivu. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Linija. Vidimo se ponovo za nedelju dana. Ostanite dalje uz program Novosadske televizije. Prijetno.